Zdravo, bonjour, nadam se da ste dobro. Cilj od ovog video je da vam pričam o onome šta se dešava u Francuskoj. Znači možda šta će da se dešava u Srbiji uskoro. Za sad u Francuskoj situacija je malo bolje od Italije. Ima za sad 560 ljudi koji su umrli, ali ima svaki dan više i više. Za nedelju dan ima konfinmo. Ne znam baš kako se kaže to na srpskom, nema rečnik. Mislim da se kaže zabrana kretanja. To znači da svi ljudi ne mogu da izlazi od kući, osim za kupovinu, za jogging ili za šetanje psa. I svi restorani i svi barovi su zatvorili u 14. marta baš u ponoć. Cilj je naravno da ljudi nemaju previše kontakt. Ali bre, Francuzi su debili. Pre nego što barovi su se zatvorili u ponoć, ljudi su išli u ulice i u barovi da imaju posredne piva pre ovog zabrana kretanja. I prvi dan od zabrana kretanja je bilo u Francuskoj veliki sunce. Onda puno ljudi su išli u parku, naravno. Mislim da oni nisu baš razumeli opasnost od ovog situacije. I sad ima u Francuskoj novčana kazna za ljudi koji ne poštuje zabranje kretanje. Mislim da to je 135 euro, nešto kao to. Zato što u Francuskoj, bez pretnje, ljudi ne poštuje ništa. Čak i zdravlje drugih. Onda naši ljudi su debili, ali naši političari su debili također. Imali smo izbori u 15. marta u Francuskoj. I Macron je rekao da neće biti otkazano. Iako zabrana kretanja počinje sljedećeg dana. I poslije toga Macron je rekao da svi ljudi koji su išli u parku zbog sunca prvi dan od zabrana kretanja su lud. Iako on je pitao ljudi da idu na izbori bez veze. Ja sam baš srećan onda da živim u Srbiji, zato što ovdje za sad nema puno koronavirus. Ali ljudi idu u parku, idu za šetanje, idu u restoranu. Ali mislim, vidite šta se dešava u Francuskoj, u Njemačkoj, u Italiji, u Španiji. Onda molim vas, ljudi, ne izrazite ako nije važno. A bolje da ostajete kući. I ako nastavite da izlazite, to je sigurno imat ćete zabrana kretanje. I vjerujem mi, nije baš ekstra. Na primjer, moj brat je imao bebu pre 6 dana. Ja sam sad strič, ili teča, ili ujak. Ne znam baš. Ali moji roditelji, koji su sad za prvi put tata i baba, ne mogu da ide da vidi bebu, zbog zabrana kretanja. Onda nije baš dobar stvar. Onda ljudi, ne budite debili kao Francuzi. Ne čekajte samo da vam vlada naredi. Samo ostajete kući. Koronavirus je baš opasnije nego promaje.